Ajmo da vratit ćemo se na Twitter, samo pitanje, a to radite iz altruističkih pobuda ili imate neke političke ambicije? Pa vidite, ja imam, rekao sam, imam 68 godina i pa dobro, nisu mlađi to kao... Mlađi ste od Sandersa. Pa mlađi sam i od Trumpa i od Sandersa i od svih njih sam mlađi i to dosta. Jel? Pa nemam, da vam kažem, ja ovo, tu je možda, ne mogu da kažem, puklo jedno prijateljstvo, ali bilo je čak primesa od strane nekih ljudi da ja imam ne znam kakve političke ambicije. Jel? Ja za sad to ne znam. Nemam. Rekao bih da nemam. Jel? Jednostavno, ja ovo radim zato što najiskrenije moguće verujem da treba da se borimo za jednu bolju i drugčiju Srbiju. Možda zvučim patetično, možda ne zvučim dovoljno iskreno, ali ja vam to kažem, ja to najiskrenije mislim.